gospodine Petroviću, ja sam dugo u sportu, posebno u košarci, ali se ne sjećam kada su poslednji put Indija i Pirot igrali košarku. Znam da je pre 15 godina bilo nekih fudbalskih mečeva, gledao sam po dokumentaciji, ne sjećam se, možda tamo negde nekada. To je bitno u smislu da, eto, prvi put će se meč igrati, sve ostalo, ja bih rekao, po slomi. Pa dobro, Indija je tek zadnje, možda 3-4 godine, B-ligaš, pre toga, verujte mi, ja nisam nešto čuo da si igra neka košarka u Indiji, to je bio taj neki, možda, poligaški nivo. Jedna ekipa, onako, prilično čudnih rezultata, izgubili su 4 utakmice kod kuće, dobili su jedine 2 utakmice koje su dobili, dobili su na strani, i to prvo kolo i sad ovo poslednje u Vlaćinom Hanu. Dobili su onu ekipu s kojom smo se mi prilično mučili prošle godine, prošle utakmicu, tako da to nam govori da opet ono što vraćamo se u krug, da su sve ekipe tu negde slično kvaliteta, da presuđuje možda trenutna inspiracija, raspoloženje pojedinog igrača, dan, i tako da moramo biti maksimalno oprezni. Sigurno da smo kod kuće blagi favoriti, ali iskustvo nas uči da moramo biti oprezni, maksimalno koncentrisani na zadatke koje postavimo pred sebe. Daleko bilo, ne smem da se setim Kolubare koja je bila pred dnu, pa smo ih mi razigrali. Međutim, činjenica su dobili Moravu, zaslužuje da ih sa respektom dočekamo. Pa sigurno imaju dva igrača oko kojih se sve vrti. To je trenutno MVP lige, Vukan Živković, igra poziciju negde dvojke, trojke, šuter. I njihov, mislim, najstariji igrač Ognjanović, koji igra poziciju 4-5, oko njih se sve vrti. Imaju plejadu mladih igrača, relativno anonimnih, ali, da kažem, rade posao, dobro trče, igraju, menjaju odbrane, i mislim da je najveći zadatak naš biti da se adaptiramo na te promene njihovih odbrana, i ako to uspemo rešiti, mislim da smo u jednom plusu za rezultat. Ovo što kažete da su svi skoro ravnopravni, činjenica je i sledeća, da mi teško dobijemo kod kuće, ali i teško gubimo napolju, s tim što i dobijemo napolju. Tako da, pretpostavljam da otprilike ste već dijagnosticirali vašu ekipu i znate gde je šta. Pa znam, mislim, u principu znao sam i od početka šta imamo, šta nam fali. Ali sad to neko poređenje u odnosu na druge? Pa u odnosu na druge, ne znam, meni lično fali ta unutrašnja igra. Fali mi ta unutrašnja igra gde i dalje nemamo igrača koji smo najprostiji da spustimo loptu dole, koji će malo da, što bi rekli, košarkaški nazida, pa sa nekom povratnom loptom malo skupimo tu odbranu gde su nas ljudi dosta skinuli da igramo prilično široko, da igramo prilično dobro pik, i kako nam reši taj pik sa našim malim igračima, pred svega mislim to sam Stanisavljević i Mukanović, a onda smo u problemu. Fali nam malo i prodornosti u igri, sem Stanisavljevića praktično nemamo tog prodor igrača, ali jednostavno igrači su takvi nekog jesu, trudimo se da ih uklopimo u igru, zato to ne ide toliko loše. Sve ove utakmice smo izgubili, mogli smo da pobedimo, na kraju krajeva mogli smo i da izgubimo neke koje smo dobili, to je sve tu, vraćamo se na ono s početka lige, da sam siguran bio kao da možemo da igramo protiv svakoga, da svakoga možemo da pobedimo, nažalost, svakoga možemo da izgubimo. Generalno, liga je takva, ja se nadam da ćemo u subotu dobiti utakmicu. Jesu momci svi spremni? Imali smo malo problema posle utakmice, Aleksić, Kosanović i Stanisavljević nisu trenirali 2-3 dana zbog povreda dobijenih na toj utakmici. To su sitne povrede koje su umeđu vremenu prošle. Mukanović je imao problem sa Nazebom, Milovanović takođe. Kompletirat ćemo se do subote, sigurno svi će biti spremni i orni. Nadam se da će to biti dovoljno da prikažemo jednu dobru partiju. Neka bude tako.